Surova stvarnost i svakodnevnica. Neki roditelji ne mogu ostaviti punoletnog sina samog ni tri dana da ne napravi neki belaj. Tako su i roditelji ovog mladića iz Beograda našli kompromisno rešenje ili umirili savest, ostavljajući mu priliku da izabere porok ili hleb. Surova stvarnost i svakodnevnica ili ti tragikomedija naših života. Poruka okačena na frižideru dospela na društvene mreže i izazvala salvu komentara. Bolje da mu nisu ostavljali pare, nego da su mu kupili hleb. Ili da su napisali, sin izaberi kladionice ili hleb, ako dobiješ na kladionici javi. Malo ste mu ostavili za sve to, za tri dana baš sramota. Ma trebala ga je pustiti, pa kada gladuje, onda će mu doći u Tintar.